Dva mlada para započinju vezu u jeku korone. A zato sam i primio ovaj booster. Da pozovem Miloša na jedno piće kući. Posle. Opa. Dobro je, dobro je. Miloše. Molim. Sve je neizvesno. A kondom? Baš kao i njihova potraga za adekvatnom zaštitom. U toj avanturi srešće se sa plejadom uvrnutih likova. Devojke, treba prevoz. Došli smo po kondome. Koliko vam treba? Podaj dva komada. Možemo do Ustaničke 129. E pa ne može. Vozi vas na jedno lepše mesto. Film Pavla Vučkovića. Zaštita pre svega. Od sada na Apolonu.